Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. I da ljudi, ne znam sad da li će tačno biti preživljavanje, ali ja bih rado hteo da bude preživljavanje na mom serveru. Pa hajde, igrat ćemo preživljavanje. Možda bude bilo baga zato što mi se uploaduje video od strane FIFA World. Vidjet ćete, znači, dok vi gledate ovo, ono će biti gotovo. I tako, hajmo da počnemo, znači, obrisao sam Minecraft i jedva sam našao novi link da skinem. Znači, gotovo da nisam ni znao. Evo ovako, aj prvo, pošto ne znam baš najbolje engleski, a prvo da namestimo na srpski. Ajde, uđi. Tako, tako, sad je bolje. Da namestim samo grafiku. Ja stavim na 2 i 40 fps, da vidimo tu oblaci. I isključim. Dobro. Dobro. Mislim da će sad biti bolje. Sad je mnogo bolje. Evo ovako, ovaj video će se zvati upoznavanje sa mojim svetom. Da, kao što vidite, evo ga moj svet, jako je veliki. Sada ćete da vidite koliko je to, šta sam ja to sve napravio. Ovu kulu, ajmo prvo da počnemo od moje, pa nije to kula, ali od mog skloništa, da tako kažem. Ajmo da se popnemo gore. Sad malo baga, eto kao što vidite, zbog ovog interneta koji mi je dole uključen, ali nema veze. Sad ćemo da vidimo šta gore imamo. Odavno nisam uzio ovaj svet, evo vidite kako je lepo, znači to sam tako lepo napravio iz ljubavi. Da se tako izradim. Ovdje imamo jedan chest koji je do pola propunjen, možemo da spavamo, možemo da prespavamo. I ovo je najveći bug, mogu sad da biram da li da idem desno ili levo, mi ćemo biramo levo, ne bih htio da se ubijem. Ali ja uvijek idem desno pa skočim na drvo, ali okej, skočit ćemo i sad. I beži. Imam dva mostića, vidjeli ste onaj koji smo malo pre prošli, a evo ga sad drugi, tu imam neke ovce čuvam, sad ćemo da ih ošišamo. Evo ga moj skin koji se svaki dan menja. Kako izgledam smiješno, pingvin. Čekaj da vidimo. Dobro, ošišćemo ovce posle. Ajmo prvo da počnemo od kokoške ovdje. Ja sam gladan. Inače ja igram na lako, tako da ajmo nešto da jedemo posle ovoga. Kada vam pokažem sve, znači ovdje su mi dole, znači evo mi dole kokoške. I ja kokoške jako volim i ovo sve sam zaradio ne pomoću parenja, već jaja razbijam. Tako sam imao jednu, dve i sad u svako, barem dve mi ispadnu, evo sad 3 i razmnožavaju se. Sad ćete vidite, idemo sad na moj rudnik. Moj rudnik gledat ćemo u nekoj sljedećoj epizodi. Zato da vidimo šta ovdje ima. Ovdje ima jedna velika, tu je kokošar, onaj tamo. Vidjet ćete šta ima tamo u šobama. Pogledajte ovdje, sad imamo ovdje neku ostavu. Da, evo je ostava. Tu imam dijamantski kram, tu ostavljam stvari koje na kraju epizode nosim. Znači, ovdje imamo to. Normalno nećemo ovo vratiti otvorimo, vidjet ćete na kraju šta se krije za njih. Vidimo ovdje jednu, ovo mi je glavna soba. Tu spavam, sve radim, tu imam tako. Ovdje imam prepun chest, dobro nije mi važno. I ponovo jedna vrata, znači ovdje mi je kuća koju trebam da sagradim gore u izradi. Mene uvijek mrzi da je napravim, ali stvarno ću napraviti vjerovatno. To je jedan chest, nije sad ni bitno, jedan krevet, obična sobica. Sad da vam pokažem šta se krije za ovih vrata. Njima je pravi ulaz ovamo. Odatle sve počinje, može ili odatle ili odande, ali pošto ajde ovdje smo bili,
a ovako nekako izgleda tajanstveno. Ovako, uđete vi sad unutra, tu se krijem kad mi uđe, na primjer, tu zombi i nešto, ja se ovdje sakrijem, dođete tu imate jedna vrata, to je ona ostava, to sam sve smislila, onda ovdje dođemo i vidimo kokoške i sve to. To sam napravio kad je noć da ne bih izlazio, može neko da me napadne. Ovako sve je sigurno, ne može mi niko ništa. I to sve, ajmo nešto da jedemo, ja sam slab mnogo s hranom. Mislim, ono nisam baš toliko slab s hranom, ali jabuka imam puno. I sve to imam 14 dijamanta, najvjerovatnije ćemo da napravimo oklop ili tako nešto. Ajmo mi da uzmemo naše stvari, pa da idemo da vam pokažem šta se nalazi u ovoj drugoj kući. Kramp, to. Aj, taj kramp i ovo. I da, ovo mi treba makazice. Ajmo sad lepo da rasporedimo stvari, to će sve da ide gore. Mač kao i uvijek prvi. I ovo drugo. I makazice treće. A hrana četvrti i peta. Možemo da krenemo. Nadam se da neće biti velikog baga, već u sljedećem videu neće biti ovog neta. I bi sve drugar. Šta sam sad uradio, ne znam, nešto mi je kašlo. Ok, ovo da uzmemo sad nešto veliki bag. Mi ćemo da idemo po ovom. Već se neko krvla. Pa možemo ovcu da parimo. Nismo se nahranili. Lokvanje, uzimamo tamo, ima jedna morava, jedno jezero, mnogo daleko odade, ići ćemo nekog drugog puta, povedom nekog drugog puta, pa ću vam pokazati. Eto šta se tu nalazi, možemo sad idemo čisto da čekamo da jedemo. Ja se hranim samo jabukama, ali dobro. Ja uzimam zbog vune, pravim krevete zato što ovce su jako daleke, ja sam to mislio, sad ih i ponekad ima, ali većinom ih nema. Tebe, ti si mala još, da li mogu sad da ih palim kad su takve? Zašto ne? Ti i ti, i ti, i ti pravite desu, znači. I eto, već počinje veće stado, već počinje da se guraju. Morat ćemo u nekom drugom videu da im to povećamo, pa već sljedećeg puta kad ih parimo ostavit ćemo ih, pa ćemo posle onaj drugi put već moramo da širimo to. Ovo je sasvim solidno vreme za jedan prvi video, ne znam šta bi još mogu da vam pokažem. Da, rekao sam za rudnik, mi sad kada stigli dole, meni je ograničenje 10 minuta zato što sam neregistrovan. Sad mi dok stiđemo dole, sigurno će nam ode 2 minuta jer je jako veliko. I dok pogledamo sve to, dok se vratimo, sigurno jedno 2-3 minuta. I mi smo završili, imala nam se ugasi kamerica i sve to. Da, facecam, samo da vam kažem, neću da snimam. Možda nekad, ali sad u ovom periodu mogu da vam kažem ne. Gdje se čuje to zombi, verovatno tu negdje blizu, verovatno tu dole, ne znam, ispod nas je pećina, ja mislim. I tako, ljudi, pa ajde da ne dužimo, evo već snimamo 9 minuta, da ne dužimo, evo ga moje selo, to bi bilo, mislim nije selo, počne da se gradi polako selo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, danas će izaći puno videa, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!